Sada možete zvanično da priznate da ste jedno drugom pevali ove pesme i gledali se, pošto je uvek bilo da li su to vaše, nisu, naravno, u istim tim momentima su demantovali. Svaki put kad si negirala da te pesme pevaš Anđelu, upravo te grupe, vaše Šećeri i tako dalje, su sve zabeležile i sačuvale klipove i nama takođe slali i po društvenim mrežama je svaki put izašao demant. Jesu ovo sve vaše pesme? Imate ih dosta, 3-4? Pa ne da su naše pesme, ali u tom trenutku su... Pa dobro, da. Da, bile ono, te 2-3 pesme su bile ono tad baš puštene ono konstantno nama tamo i eto, onda se verovatno su povezivali u tom nekom periodu tu sa nama. Jesi znao da peva tebi kada peva te pesme? Pa kada smo bili u tom druženju, sam u tom i kada smo se gledali, da, posle toga ne, nisam uopšte razmišljao da li neku pesmu peva meni, ostalo kad smo završili naš odnos i sve ostalo, posle toga ne, ali tada u tim trenucima, kada bi bila neka pesma, gledali bi se i to bi bilo to, ali to je to, mislim, to je ono što sam ja rekao, ovde sam čuo kad je ona rekla, izigrala sam neko ko to nije zaslužio i ostalo... Nekog vrednog? Da. I uvek izigram nekog vrednog zbog nekog ko mi, ne znam sad, kako si izrazila. Da, i tako je. Ja kažem, ja neću nikad reći ja sam jadan, ja ovo, ja on, ne. Ali izigrala mi je, izigrala moje poverenje, okrenula se i onda na sve to je onako bila prilično ubedljiva da igrala igru. I ja sam to tada prihvatio da je to bilo tako i da igrala igru i... Iz svih tih razloga nema potrebe da nas dvoje obnavljamo kontakt, da se družimo, da idem kod njena rođendan i ostale stvari, zato što ne dozvoljavam sebi više, a dozvolio sam mnogima i ranije i ove sezone, da eto tako da me izigraju i ne želim više to sebi dozvoljam. Ne želim dozvoljam niti da prelazim ljudima preko stvari gde ću u bilo kom trenutku ja da budem izigran, budala, ili da neko dođe sad 2 meseca posle svega i kaže, a dobro, kao sve je okej, nije okej. Igrala si tad igru, izabrala sam koju ću se ravno vidiš i to je to. Ili smatraš da si bio igra ili ne? Da. I dalje misliš da si bio igra tokom zadruge? Da, u tim trenucima kad sve to izdešavalo, i kada je ona rekla da je igrala igru i sve da je ono što je radila, da je to znala i Marijana i da su pričale jedno drugo i sve da ne bih onda više, ne bih mogao da poveram bilo šta da je istina od svega toga. Tako da ne želim sebi u životu da dozvolim, niti se ja neko, prvenstveno što ne zaslužujem da se bilo ko ikada poigra sa mnom, a drugo što smatram da sam dovoljno vredan i da uopšte ne želim sebi to da dozvolim. Da li to bio moj prijatelj, prijateljica, devojka, sutra žena, neću sebi to da dozvolim, šta god, kako god, i to je to. I tu završavam svaku priču. Jel si bio povređen onako, verovatno i sueta, muška i tako dalje? To više razočaran, ma jok. Jel si bio povređen onako što kažu da te zaboli kada je s one odabrao? A vidi, mene, ja nemam problem sa egom i sa kompleksima i sa muškom suetom. Ja stvarno ne volim da pričam puno o sebi, ali duboko u sebi znam ko sam, znam šta sam i znam kakav sam i znam da sam izuzetno kvalitetan na mnogim poljima. E sad, ne da je to bilo tako, ali da sam bio razočaran, da. Zato što, znaš, u tim trenucima kada smo se družili, kad je sve to bilo, kad smo pričali sve o tome, ti se 10 minuta posle toga okreneš i odeš tamo negde i još sutra lažeš. Znaš, kako bih ja mogao ikad u životu bilo šta nešto ti poveram. Tako da, previše sam bio ono razočaran što je se to tako desilo, što je napravila taj korak. A ne da sam sad bio ljut i besan i da bih ja bilo šta, ja ni tad nisam rekao ono, sad da sam uzeo i da sam je vređio, prozivao ili bilo šta, razumeš? Ne, samo sam bio razočaran što je sve to tako desilo zato što sve to što se dešavalo je bilo cool, bilo je lepo, bilo je simpatično. I videli smo, da, imali ste jednu lepo druženje. Pa da, evo i ovdje, znaš, nije tu bilo ništa ružno, bilo je simpatično, ali naravno da se razočaraš kada sve to prolaziš
s nekom osobom i onda samo odjednom kao naš okrene se ode i onda posle toga ide priče igra na igru, tako da. Znači ti smatraš da je to bila igra i ovo i dalje, ja ne kažem da ovde išta ima, ali taj osmeh koji ti uputi pozitivne energije, misliš i da je i to i dalje igra ili ne? Pa ne znam, mogu bih da tumačim na milion načina. Šta misliš? Pa ne znam, možda bude i nad Gringu, možda bude i nad Filipu, možda bude ovo, možda bude on, ne ulazi. Ja sam mi pretpostavila da tako misliš. Pa da, ali ne, kažem ti, mogao bih da tumačim na milion i jedan način, sigurno ne tumačim, ne zalazim u to da budem, da razmišljam, aha, to je sigurno. Znam, ali ja te pitam i onda bi volala da čujem stvarno šta misliš. Kad sve ovo sagledamo, kad sagledamo Zadrugu, kad sagledamo sve ovo, mogu da tumačim na milion i jedan način, ali čak možda uvijek ostavim prosti da ne tumačim tako, zašto je Dalila osoba i tako da smo zadruženi, neko ko voli da se šali, da se zeza, da se smeje i čak i u nekim situacijama kada možda i nije vreme i mesto za to, ona je takva. Tako da, čak eto, kažem ti, ostavljam prostor da možda nije to, nego prosto ono, tako kao što je ona rekla, ajde da se zezamo, da se smejemo i da se šalimo. Ali mogao bih, kažem, na milion načina da pretumačim kad sagledam kompletnu situaciju šta se izdešava. Da, da, da. Dobro, od prilike sam ishvatila. Dalila, ispravim ako grešim. Ja sam nekako stekla utisak da ti nikad nije verovao do kraja. Jesi slažiš? Ko? Anđelo. Nikad nije poverovao da mu nisi igra. Anđelo? Da. Pa ja ću, Ivana, draga moja, da ti kažem da Anđelo sve što ti sad priča, ne priča opet onako kako misli, nego priča onako kako treba, po defaultu. I neka nastavi tako. Ja pričam onako kako ja mislim kako jeste. Jako je teško živjeti njegov život, kad moraš živjeti po defaultu i pričati onako kako želiš da drugi čuju. Da li tebi bliski ljudi, da li neki ljudi koji te podržavaju ili bilo šta, ne bi zaista nikada svoj život mijenjala za njegov, ne bi nikada svoju, ovo da kažemo, što sam rođena kao žena, iako imam tu neku mušku energiju, mijenjala za ovo njegovo što je on muškarac i naziva se muškarcem, jer sve ovako kad ti njega slušaš sa strane, lijepo to zvuči, lijepo on to upakuje, lijepo on to priča, ali ništa to nije tako. A ja zaista nisam u zadruzi da bi se bavila tumačenjem i da bi sad ovdje raskrinkavala bilo koga, niti se bavila time šta je tačno, šta nije tačno. Neka priča onako kako on misli da treba da priča, ja ću da ga podržim u tome. Neka spušta mene na neki način, možda da mi uzvrati što sam se ja ponašala tako kako sam se ponašala, i to ću da prihvatim. Ma, niko te nije spustio, samo kažem da ne razumem, znaš, došla, dođeš i kažeš igrala sam igru i to je to. Zašto bi uopšte očekivala ikada bilo šta bude? Razumem. I niko te ne spušta. I znaš što je najgore od svega? Što on apsolutno zna kompletnu priču. I njegov pogled sad dok gleda mene, dok komunicira sa mnom, govori mnogo toga. A onda njegove riječi izgovaraju totalno neke, ne znam, nepovezane stvari. Mislim da je emisija bila jako zanimljiva na početku i da se sad već pretvara u neku napetost, da li zbog njegove neispavanosti, da li zbog moje gladi, jer sam trenutno jako gladna. Nemam pojma zbog čega, ili je energija onako sama od sebe opala jer je toliko sati koliko jeste, ali Anđelo nije iskren. To je sve što ja mogu da kažem. A za sebe mogu da kažem da sam iskrena u potpunosti. Da kažem da se kajem za svoje stvari za koje se kajem, da. Da li sam igrala igru, nisam igrala igru, on to najbolje zna. Vi znate koliko on potencira na toj rečenici, tako da i samo potenciranje toga mnogo toga kaže. To si ti sama pričala. Mnogo toga kaže. Nisam ja nikom išao i pričao, ona je igrala sa mnom igru i izigrala mi ostalo. Nego si ti tako rekla i tako si se ponašala posle. Pitala ti, Ivana, je li vjeruješ u to? Da. Pa da. Pa onda živi u svojoj uvjerenosti. Šta drugo ti kažem? Nema, Ivana, šta više da ti kažem stvarno na ovu temu. Dobro. To je to, nema niko ništa da doda. Ne. Dalila? Nije.
Ok, vratit ćemo se nakratko u Zadrugu 5, a ja ću vam preneti kasnije šta se dešavalo tokom priloga, da li su bili neki pogledi, a mi idemo da se podsjetimo takođe mnogobrojna dešavanja između Dalile, Cara i Anđela su se desile tokom Zadruge 5. Iako sve delo je tako jednostavno, sada nije baš tako bilo. Razne zavrzlame i razne situacije su im se dešavale upravo pred vašim očima 24/7 isprećene kamerama i televizijskim prenosom. Idemo u Zadrugu 5 i komentarišemo priliku.